Severnobanatski okrug se nalazi na krajnjem severoistoku Srbije, geografski naslonjen na države Evropske unije, Rumuniju i Mađarsku, sačinjavaju ga grad Kikinda i opštine Čoka, Novi Kneževac, Ada, Senta i Kanjiža, a prostire se na 2329 kvadratnih kilometara. Prema poslednjem popisu ima skoro 118.000 stanovnika. Na području okruga razvijeni su poljoprivreda, mašinska, hemijska, prehrambena industrija i mala privreda sa oko 5.000 registrovanih preduzeća i radnji. Ukupna poljoprivredna površina je nešto više od 200.000 hektara, od čega je 176.000 hektara oranica na kojima se razvijaju poljoprivredna gazdinstva, a ima i primjera uspešnog preplitanja proizvodnje u gazdinstvima i preduzetništvu. Poljoprivredna gazdinstva i preduzetnici male privrede su prepoznatljivi model održivog ekonomskog razvoja na ovom području. U okviru projekta predstavljamo uspešna poljoprivredna gazdinstva i preduzetnike koji se bave raznovrsnom proizvodnjom i kako posluju. Naglasak je na mlađim nosiocima poljoprivrednih gazdinstava i preduzetnicima, ali i iskusnijim koji mladima mogu da posluže kao primer i osnaže ih kako da obezbede egzistenciju na svojim imanjima i preduzećima u ruralnim sredinama. Salaši su karakteristični najviše na severu Vojvodini, pa ih ima i na području Kanjiške opštine gde životnu egzistenciju ostvaruju poljoprivredna gazdinstva koja se bave raznovrsnom proizvodnjom. Porodica Tibora i Klare Almaši živi na salašu u ataru Malih Pijaca, obrađuje 25 jutara zemlje na kojima su im proizvodnja duvana sorte Berlej i semena ukrasnih tikvica glavni usevi. Roditelji Tibora Almašija su salaš izgradili kada je on imao 5 godina i tu su se preselili iz Bačkih Vinograda. Ja mislim da negde oko 1970. godine smo došli tu. Pre smo u Bački Vinograd stanovali i iz Bačkih Vinograda kad sam imao 4-5 godina onda smo došli tu na salaš. Evo koliko zemlje obrađujete, vi ste već stasali u jednog poljoprivrednika koji se bavi raznovrsnom proizvodnjom. Koliko se obrađuje zemlje i šta je sve tu zauzelo u svetlanoj strukturi? Pa nemamo baš mnogo zemlje, radimo negde oko 25 jutara zemlje i sad već radimo tikvu i prešli smo na duvan. Pre smo radili i povrtarstvo, krompir, kupus, belog luka, ali odustali smo od toga i sad samo prešli smo na duvan, to je glavni i ukrasne tikve. Kako je ekonomisati i živeti od poljoprivrede na salašu? Pa kako, pa šta ja znam. Ne kažem da loš, ali ja sam tu rođen i navikao sam na ovo i pa solidno, ne mogu da reći da je loš, dobro. Imamo tu na salašu internet, trofaznu struju, sve imamo, samo nam fali jedan dobar asfaltni put, ništa drugo. Poštarka dolazi četvrtkom? Pa jeste, poštarka svakog četvrtka dolazi. Donosi račune uglavnom? Pa jeste, najviše samo račune dobijamo. Koliko su udaljene komšije, nisu blizu kao u naselju? Pa jeste, komšije je daleko negde oko 50-100 metara jedno i drugo, ali nema sa problemom sa komšijama da zujemo, radi mašina za košenje travu. Čime se još ljudi ovde bave u vašoj okolini? Pa tu kod mene najviše rade ljudi sa povrće, šargareje, kupusa, povrtarstva. Znači, bave se ljudi ovde intenzivnim povrtarskim kulturama i voćarstvom? Pa jeste, da, povrtarstvo i voćarstvo ide. Znači, može se opstati ovde na salašima? Može. Ja mislim da može živeti od poljoprivredne, ne kukuruz, pšenicu raditi, nego raditi možda plasteničku proizvodnju i u malim površinama i može se od toga živeti.
Posla u poljoprivrednoj proizvodnji ima preko cele godine, pogotovo kada se radi o intenzivnoj proizvodnji koja zahteva vredne ruke. U zavisnosti od prilika na tržištu menjala se i setvena struktura u gazdinstvu porodice Almaši, a ona se gotovo 3 decenije bavi proizvodnjom duvana sorte Berlej. Proizvodnja rasada duvana se zasniva krajem februara ili početkom marta, a porodica Almaši proizvodi ga ne samo za svoje potrebe, nego i za potrebe nekolicine farmera iz malih pijaca i okoline, koji ugovaraju proizvodnju Berleja za senčansku fabriku kompanije Japan Tobacco International. Proizvodnja Berleja nekada je na području Vojvodine pa i Severnobanatskom okrugu bila znatno zastupljenija. U 2025. godini u Srbiji je bila na 100 hektara, od čega je najviše na području opštine Kanjiža, Senta i Čoka. Tibor Almaš je jedan od 37 proizvođača koji su prošle sezone Berlej uzgajali za fabriku u Senti. Rasad se proizvodi po savremenoj tehnologiji i dok ne bude odgovarajući za iznošenje na njive, potrebno ga je kositi 4-5 puta. Spreman je kada dostigne odgovarajuću visinu i kada se strug biljke može obmotati oko prsta, a da ne pukne. Almaš je prošle sezone rasad proizveo za sebe i kolege za rasadjivanje na 22 hektara. U odnosu na prethodnu sezonu je udvostručio površinu, pa je Berlej uzgajao na 6 hektara. Za rasadjivanje duvana nabavljena je najsavremenija sadilica kojom se posao obavlja znatno brže. U prošloj sezoni u gazdinstvu Almaš i berba duvana se obavljala kombinovano. Na većem delu zasada obavljana je sečenjem cele stabljike sa listovima koja se kači u sušaru i kasnije skida list za isporuku fabrici. Za te potrebe je podignuta nova sušara površine 420 kvadratnih metara, ali deo berbe obavljen je na tradicionalan način branjem lista i nizanjem koji je sušen ispod plastenika. Pa posao ide, radimo. Sad malo smo povećali ovu površinu ove godine. Proleće smo pravili ugovor 4,3 hektara, ali na kraju smo trebali aneks ugovora da pravim zato što ima negde oko 6 hektara duvana. Evo, kakva je ova sezona bila za proizvodnju duvana? Pa ja mislim da je početku bio suša, ceo leto smo zalivali duvan izgleda dobro. Ja mislim da ćemo imati dobar od ove godine. Koliko se procenjuje da će biti prinos? Pa prinos, ja planiram negde prosek, negde oko 2,5 tone po hektaru. To je nešto više nego prethodnih sezona. Pa jeste, prošle godine smo, prosek je bio 2,3 tona po hektaru, sad ove godine ja mislim da negde oko više od 2,5 tone. Evo, duvan zahteva dosta radne snage, ručno branje, a i ovo sečenje stabljike, šta je praktičnije i jeftinije za proizvođače? Pa ne mogu reći šta je jeftinije. Radna snaga je malo teško ide, znači ljude, imam jednu grupu iz Čantovira, oni dolaze, oni beru duvan, imam jednu grupu koji seču, ide jedno i drugo i pa tako. Za ovaj novi način finalnog dela proizvodnje sa sečenjem stabljike i kačenjem cele stabljike bilo je potrebno izgraditi novu sušaru. Pa jeste, izgradili smo ovu sušaru prošle godine i sad prošle godine vidjeli smo koliki je kapacitet i onda ove godine smo napunili kako treba. Kakva je saradnja sa kompanijom JTI? Pa sa kompanijom ne mogu ništa loše reći, oni su korektni. Ako nešto zatreba proizvođaču, oni su pomognu nam i nemam nikakav loše iskustva.
U salašarskom poljoprivrednom gazdinstvu porodice Almaši iskusili su u više navrata da mukotrpan trud u proizvodnji može biti i uzalud, što se ranije u nekim sezonama događalo kada su proizvodili krompir i beli luk. Zbog toga su te površtarske kulture izbacili iz setvene strukture i dugoročnije se opredelili za proizvodnju duvana i semena ukrasnih tikvica koja ima siguran plasman. Pored proizvodnje duvana, sorte Berlej, u vašem domaćinstvu jedna od glavnih kultura je proizvodnja semena ukrasnih tikvica. Koliko se dugo bavite ovom proizvodnjom i kako se ona odvija? Pa jeste, radimo i tikvu, ukrasne tikvu. Radimo negde oko 4-5 godina već ukrasne tikve. Sad ove godine smo imali jedan jutar, pre smo imali 4-5 jutara, to samo seme ukrasne tikve, to ide za jednu subotičku firmu, imam ugovor, posle ide to za preradu i izvozi se za Nemačku i Holandiju. Vredi li se baviti proizvodnjom semena ukrasnih tikvica? Pa jeste, vredi se raditi. Pre smo radili povrće, sad smo prešli samo na tikvu i na duvan. Krene se u proleće sa zasnivanjem rasada, pa rasađivanje i na kraju kada plodovi budu zreli i vadi se seme iz njih. Pa jeste, jednu sortu smo sad mašinskom vadili, ali ima tu još dve sorte koji smo sekli po pola i tako smo vadili semena. Na salašu treba dosta vrednih ruku, dosta tog posla se obavlja porodično, a da nešto mora i sezonska radna snaga. Pa jeste, što ne možemo mi sami da uradimo porodično, onda dolazi nadničari za par dana da se to uradi. Klara Almaši se za salašarski život opredelila udajom za Tibora pre 34 godine. Do tada je živela u Subotici, po struci je krojačica i radila je u konfekciji železničar. Za domaćicu i gazdaricu salaša posla uvek ima, ali Klara kaže da je živeti na salašu lepo, mirno i da za obavljanje poslova nema radno vreme. Tu na salašu nama je stvarno lepo, dobro, mirno. Nama nije određeno radno vreme, mi radimo kad mi hoćemo, možemo oko porodice da pomognemo ili ako oni imaju neke obaveze, mi možemo za njih stvarno sve uraditi što onima baš fali ili nešto što njima to bude dobro. Posla na salašu i kod kuće ima uvek. Tu na salašu uvek ima posla, ili u kuću, ili van kuće, ili na zemlji, ali stvarno ima ukupno uvek radno vreme. Pristiže i podmladak, dvojica sinova su tu u blizini, pa i unučad se čuva. Da. Oni kad imaju neku obavezu, mene nazovu, baka, možeš nam pomoći, unuka treba čuvati, ja sam tu. Ja uvek kažem, meni kažite šta treba da uradim, ja ću to sve da uradim, a vi vratite svoje poslove. Jeste li vi odrasli na salašarskoj sredini? Ne, ja sam došla pre 34 godina iz Subotice, kad sam se udala tu na salaš. Ja van grada sam živjela, isto sam imala radno mesto, ja sam inače krojačica, u firmi sam radila u železničaru, a kako je on propao, sad više nema radno mesto. Tu sam na salašu, tu ima radno mesto. I prilagodili se salašarskim uslovima. Da, tu je sve dobro, nama mirno, radimo kad hoćemo, tako da i leto i preko zime uvek ima posla, tako da nama je tu jako dobro. Porodična egzistencija od poljoprivrednog gazdinstva na salašu i na selu ima svojih čari u odnosu na život u gradu. Dvojica sinova Klara i Tibora Almašija su se osamostalili, približeni su životu na selu i ostali su da žive u malim pijacama.